veliki pozdrav svim ljudi, dobrodošli u novi video. Kao što vidite, imam nove naočare, jako sam čudan. Prvo da vam kažem, sreća vam nova godina svima, vidite kako sam malo čudniji, promenio sam se. Ako hoćete, mogu ja da nosim i stare naočare u videima. Opa, evo me opet. Opa, opet sam novi, šta je ovo, brate, ne mogu da vjerujem. Uglavnom, krećemo novu godinu sa novim Clash Royale videom. Ajmo prvo ovdje pokupimo ovdje, opa, neki kao free chest, šta je ovo? Opa, nije loše. Uskoro ćemo dobijemo i magical chest iz questova, što uopšte nije loše. Kao što vidite, nalazim se u Savinom klanu, to je zato što ćemo danas ja i Sava da probamo da 3 crownujemo jedan drugog u isto vreme i nadam se da ćemo da uspijemo taj challenge. Savo, dođi vamo bre. Evo ga Vasa Dž, dolazi. Gdje si Vaso Dž, jesi nabavio taj telefon? Jesam. Pazi, gdje si se. Tu smo ja i Sava, sad ću njega da izazovem i idemo da se 3 crownujemo. Jako čudno što ćemo se 3 crownovati, a on je ovdje odmah pored mene. Tako da, ja ću staviti friendly battle i stavit ću ramp up, a? Može ovaj ramp up, jesi ušao? Jesi, ušao je Sava, idemo sad ljudi. Znači, prvo stavit ćemo pumpe, onda ćemo samo da se gađamo spellovima i onda na kraju ćemo da probamo da raketujemo u isto vrijeme. I mislim da će nam biti mnogo lakše zato što smo bukvalno 1 cm jedan od drugog. Tako da, to će biti super. Pa Savo, imaš 10 eliksira, šta radiš ti? Gađi me. Pa gađi mi tower bre, šta ti je? Ja ću te i prvo ovaj da skinem sa barbarima. I onda krećem polako tu na glavni. Znači bacam ovo, opa. Ajmo. U, dobri smo, eh? Dobri smo. Okej, za sad nam uopšte ne ide loše. Znači ovdje ću fireball, ovdje ću strele. Sava mi je skinuo 1000, zašto se braniš? Objasni mi. Naviko sam. Nema veze, aj ti meni malo skidaj. Skidi mi malo, ajde. Pa napadni me, ajde. Ja naviko samo da napadam. Koji si ti noob? Pa što mi sad tu stranu napadaš? Valjda trebaš i onaj tower da mi skineš. Ajde. Napadaj, moraš da mi skineš mnogu kulu. Ajde, imamo još samo minut čoveče. Dobre, drugu kulu mi ne napadaj. Znači samo ovu ubi, jednu ovu ubi. Jel važi? Okej, sad kad si mi srušio kulu, znači skini mi glavnu na oko 400, jel važi? Znači na 400 mi skini kulu. Ajde, može battle ram, ja ću tebi i log. Skidi, slobodno. Ja ću se odbranim ako bude trebalo. To može? E, dosta. Ovaj barbar. Još par puta da udari. Vidim koliko skida moja raketa. 432. Morat ću da ti udarim jedan zep. Skinim još nešto. Ok. Ajde. Taman mora da prođe overtime. I šta si još bacio? Bati mi fireball. I baci mi. Sada još nešto mi baciš. Ok, sada naciljaj moj glavni tower. I na 3, 4, sad baci, ovaži. 3, 4... Ti si invalid, ti... Jaaa, nozdravit će, vidite ljudi kako je invalid. On je u stvari mene htio samo da pobedi, vidite? On je mene htio da pobedi, kakva varalica, e. Ajde, nema veze, idemo opet, jel važi? Ajde. Okej, sada smo negdje na nekih 1000. Znači, aj ja ću da tebi da bacim još jedan roket i strele. A ti meni probaj da baciš... Baci mi, jel imaš roket? Može battle ram? Ne battle ram, baci mi ovako i ovako i ovako. Ja sam tebi skinuo na 500, a moram na manje od 400. E sad mi baci jedan roket, slobodno. Baci mi jedan roket. Ajde. E, stani sad. Sad, znači, stigni do roketa, jel važi? Da. Stigni do roketa. Može sad samo da baca neke karte. Da. Samo stigni do roketa, nebitno kako. A jesi stigo? Posle ovog farbala. Dobro. Ej, jel si stigo? Znači idemo sad na 3, 4, sad. Nemoj da zabrljaš. Znači 3, 4, sad. Mislim da si malo zakasnio. Daaa, malo si zakasnio, rekao sam ti. Ne, veze, idemo na 3. pokušaj. Okej ljudi, evo sad, znači opet smo se izjednačili. Sve što treba jeste roket. Ili imaš roket? Ali čekamo 44 sekunde da bude overtime, tako da se vidimo. Okej ljudi, evo nas, upravo je počeo sudden death, odnosno overtime, naciljaj moj tower, kad kažem 3, 4, sad, onda baciš najbrže što možeš. 3, 4, sad! Opet si zakasnio, ne Vaso Dž, kako nisi? Oj, opet je Vasa Dž zakasnio. Nema veze, idemo u 4. pokušaj dok ne uspemo, bre! Jel da, Savo, Dž, baci 4, ajmo. Bam! Moramo da uspemo, ljudi.
Ok ljudi, opet je overtime u četvrtem pokušaju. Savo, uzmi na ciljaj i idemo. Znači, 3, 4, pozor, sad! Da li je dobro? Zašto? Ništa, idemo na peti pokušaj. Možda ja prebrzo bacim. What the fuck, zašto neće u isto vreme? Ok ljudi, evo nas u petom pokušaju. Hvala Bogu, znači potrošili smo vremena koliko hoćete. Snim ovo 29 minuta, baš super. Evo, počeo je ovaj sudden death. Savo, uzmi roket, odlično. I idemo sad. Evo ja ću da ti pomognem, jel može? Jel držiš? Znači idemo. Na 3, 3, 4, sad. Mislim da su krenuli u isto vrijeme. Kako nije? Kako nije, molim te, brate, šta nije u redu sa ovom igricom? Ne mogu da vjerujem. Idemo opet. Evo ga, znači za 3 sekunde idemo u novi pokušaj. 1, idemo. 3, 4, pozor. Sad. Je li to to napokon? Yes! Yes! Bravo bre, Savo Ž! Joj, brate, hvala Bogu, iz 15. pokušaja. Jesi ti dobio win? Jesam. Ne, piše draw kao nerešeno. Evo da vidite, tu je Savin telefon. Njemu isto piše kao što vidite. Znači, on je dobio 3 krune, vi smo dobili 3 krune, bravo, Savo Dž. Znači, ovo je jedan od definitivno najluđih challenge-a koje smo do sada radili. Zamislite da vam se ovo desi u pravom battle-u. Znači, neverovatno. Inače, ja sad trebam da se vratim u moj pravi klan. Evo, upravo je Savage napisao XD, mnogo ludi Savage. Svaka čast nam je pisao ovaj Igor. Pozdrav, verovatno nas je spektatovo. Ništa ljudi, to je bilo to. Hvala vam puno na mnogo puno subova. Rastemo kao ludi, najjači smo bre, bam bre. Hvala puno Savage, najjači brat ikad. Prvi video u 2018. Znate šta da radite ako vam se svidio video. To je bilo to. Ćao. Danger, danger, I don't fit in, I'm a stranger.